Kuglašino u Bečejskog jedinstva ovog vikenda ponovo će se naći pred domaćom publikom na svom terenu Kuglani u Novom Bečeju. U okviru novog kola druge polusezone prvenstva Superlige Srbije, oni će u nedelju od 11.00 ugostiti ekipu Spartak 024 iz Subotice. Prema rečima Ivana Mesaroša, igrača i trenera jedinstva, do sadašnjim rezultatima može se biti samo zadovoljan. On je pozvao ljubitelje kuglanja u Novom Bečeju da u nedelju posete kuglanu i daju podršku domaćim kuglašima. Prolećni deo je počeo, mi smo odigrali 5 kola, ja kao trener sam izuzetno zadovoljan. Kad bi mi neko ponudio 3 pobede, 2 poraza, oberuške bi prihvatio, a to smo ostvarili. Izgubili smo malo, sportska nesreća je bila sa Vojvodinom, to je izuzetno dobra i jaka ekipa. U drugom kolu smo iznenadili Kordun u Kljajićevu, gde smo odigrali napred jako dobro i mimo njihovog najboljeg igrača koji je pobedio čak 100 razlike naših igrača, nije bilo dovoljno da nas pobede. U trećem kolu bilo je odloženo zbog korone sa Partizanom, pa smo igrali posle četvrto kolo. U četvrtom kolu smo pobedili Tehnohemiju, pobedili smo 8-0, to je maksimalna pobeda što može da se ostvari. I posle toga smo igrali za ostalu utakmicu s Partizanom. I na našoj kuglani uz prepuno gledalište, jedno divno navijanje, utakmica interesantna, Partizan vodi sve do pred kraje gde mi preokrećemo i pobedimo i slavimo sa našim navijačima. U prošlom kolu u Kragujevcu to je već bila opuštena varijanta igre, to se vidilo i na igračima da se opustili, nisu dali svoj maksimum. Izgubili smo, poraz koji ne boli, idemo dalje, sad s narednom kolu nam dolazi pretendent za titulu, to je Spartak 024 Subotice, nećemo se dati, igramo na našoj kuglani, probat ćemo da damo svoj maksimum, a da li će biti dovoljno za pobedu ili bod, to ćemo videti. Biće zanimljiva nedelja, pošto je utakmica od 11, tako da pozivamo naše navijače da dođu u što većem broju i da nas podrže, da ostvarimo ako možemo pobedu ili barem da izvučemo bod.